Samoubistvo doktorke Violete Skorobačašanin, 50, i dalje je obavijeno velom tajne. Zbog neobičnog načina na koji su zadate smrtonosne povrede, policija ispituje da li je doktorka možda ubijena. Violeta je dva puta sebi zarila nož u srce, za šta je bila potrebna ogromna rešenost da sebi oduzme život. A čudno je da se odlučila na takav način dok su muž i sin bili u stanu, navodi izvor. Violeta se 14. juna oko podneva zaključala u kupatilu svog stana u ulici Kralja Milutina u Beogradu i navodno nožem izvršila samoubistvo. Zabila je dva put nož u sebe, ubola se u grudi prvi put, a zatim je drugim fatalnim udarcem sebi zarila sečivo direktno u srce. Potrebna je ogromna snaga i veština da biste probili svoj grudni koš, ali i velika želja da sebi oduzmete život, navodi izvor, blizak istrazi i dodaje da se ispituju sve mogućnosti jer se upravo ta dva uboda pobudila sumnju. Čekaju se rezultati obdukcije koja treba da rasvetli uzrok smrti. Toksikološki nalazi treba da pokažu da li je doktorka kojim slučajem bila pod dejstvom alkohola ili tableta, objašnjava naš sagovornik. Kolege i prijatelji su se opraštali od doktorke porukama u čituljama i na Facebooku. U nama i sa nama ostaće zauvek tvoj divni osmeh, energija i vedrina. Draga Maco, bila si vrhunski stručnjak, požrtvovan lekar, odani kolega i veliki prijatelj. Zbog izuzetnog doprinosa razvoju plastične rekonstruktivne i estetske hirurgije, tvoj prerani odlazak predstavlja nedoknadiv gubitak za struku u Srbiji i u regionu. Zauvek će živjeti među nama, jer voljeni nikada ne umiru, sve dok žive oni koji ih se sećaju. Pomogla si mnogim ženama. Tužna sam što mi nismo tebi. Ako ti je duša lepa kao što si bila, onda te je Bog uzeo kao anđela. Niko ne zna kakve tuge čovjek nosi duboko u sebi. Nizali su se komentari.